Jedinak gradskih mitova i urbanih legendi grada Beograda naših dana, čuveni panker iz filma Nešto između i pevač jednog od naših prvih punk bendova Berliner Strasse, poliglota, sjajan poznavalac lika i dela Elvisa Prislija, televizijski reditelj i umetnik Petar Ilić Ćirilo na uobičajena tumačenja svog stvaralaštva, ličnog ukusa i uticaja na ikonografiju beogradskog asfalta, gleda, čini se, sa dosta rezerve. Sa nesvakidašnjom skromnošću, ležernošću i specifičnim humorom govori o svemu, svima, pa i o sebi. Kultni serijal Predgrađe televizije B92, koji potpisuje kao reditelj, ne smatra naročito važnim, iako su Beograđani rado gledali ove neobične dokumentarne zapise o svom gradu. Svojevremeno je i na Studiju B režirao dokumentarni serijal Njihove senke prave hlad, u kome su gostovali mnogi tada mladi, neafirmisani, a danas poznati i priznati umetnici i pisci. Režirao je i niz drugih dokumentarnih filmova i emisija u našoj produkciji, ali i u Argentini, Rusiji, Americi i drugim zemljama širom sveta. Posebno mu je važno iskustvo života i rada u Danskoj, gde je proveo preko godinu dana. Imao je nekoliko izložbi video radova i fotografije u Beogradu, a najnovija pod nazivom Amerikana sačinjena je od fotografija nastalih u vreme Ćirilovog boravka u Sjedinjenim Američkim Državama i izražava njegovo viđenje ove zemlje. Priču o Beogradu želeo je ovog puta da posveti kultnim mestima naše prestonice, gde su nastajali novi pravci u rock muzici, duh modernog Beograda i sasavali mnogi danas istaknuti Beograđani. Našli smo se sa Petrom Ilićem Ćirilom ispred kluba Akademije u zdanju Fakulteta likovne umetnosti i pitali ga za početak šta njemu lično znači ovo mesto. Gubitak vremena, užasno gubitak vremena. Ne, ovaj... Pa, mislim, mogao sam da nisam ovdje dolazio, mogao sam turski tečno sada. Pričam, ono, u Beogradu ga naču. Šalim se, ne, bilo je divni stvari, možda smo preterali sa dolaženjima, to je jedino što bih mogao da kažem. Ali bilo stvarno jako lepih stvari i svašta se dešavalo. Mnogo lepih koncerata i mnogo lepih uopšte događaja, blejanja, druženja, sve što znači, da. Mladom čoveku. UK Subs, kad su bili, to je bio stvarno zanimljiv događaj, to je bio, oni su bili post-punk band, ne, koji je, već su bili stari, ali su došli na akademiju da sviraju, onda smo došli da ih gledamo. Ali ono što je mene najviše veže, mislim, kako bi ti rekao, svako gleda ono, svoj film u kome je on glavni glumac. Ja se sjećam da sam mogao da uvedem puno ljudi na akademiju, da mi je to značilo, da sam bio na neki način, pošto sam i ja svirao dole, sam ostvario kontakt sa upravom kluba koja je u mene imala poverenje da će puštati, da će dovoditi i stvarno moji ljudi koje sam ja uvodio, oni su uvijek se mnogo lepo ponašali. Tako da sam imao tu privilegiju da u vrlo zatvorenom klubu da mogu da uvedem ljude. Što mi je, pa, nije, mislim, nije to loše ovo je bilo tada. Da. Bio je zatvoren klub. Da. Znači, onda ja sam vidio da Čava i Duni su pustili bumnjara iz Orgazma koji je ono, u stvari srž. Znači, on bi trebao da bude srž toga, ali redari ga nisu prepoznali, nisu ga pustili i tako. Oni su dolazili, Gera je dolazio, naravno, i oni su svi dolazili. I to je bilo tako, 80, dakle, 6, 7, 8, 9, boga mi, do 4 godine smo baš dolazili svaki dan, kao da sam studirao. Da, mislim da sam ga studirao, ne bi dolazio tako svaki dan. I svaki dan do kraja. I tako. Ali dobro, bilo je. Čim sam toliko dolazio, mora da je tu bilo nešto na sceni što se meni mnogo dopadalo je. Sa svojim prvim bendom Ćirilo je i nastupao u klubu Akademija, iako su tada bili vrlo mladi. Prosek godina bio im je otprilike 15. Bourbon Bay jeste svirao ovde. Kao drugi bend, ono, baš smo redovno smo svirali ovde. Ovde smo imali to Mića Art. On je on tad bio u prvi kluba i stvarno puno smo svirali. Da. Na akademiji, čak ovde ispred akademije, kad je bio studentski dan, recimo godinu dana pre nas je EKV tu svirala, a sledeći godin kad je bio studentski dan smo mi svirali, plaćenici, ne znam, tako nekoliko bendova. Tako da je bilo bilo je tih. Pa dobro, s te strane mi je bilo dobro, kažem ti opet to kao svako gleda sebe. Da. Znači, nije kao sada, nešto kasnije je to sve se promenjeno. Tad si ti bio događaj. Znači, mi dođemo na akademiju, to je, brate, centar sveta. Znači, ne treba meni da mi dođe Madonna, da ja kupim kartu i da idem na koncert, nego da dođem
znači sa društvom i Šomijem, sa ovim, sa onim. Što igramo stoni futbal i to je ono, znači bilo i u jednom periodu smo toliko puno igrali stoni futbal da više niko nije, oni nas pitaju kao kakva je muzika, nemamo pojma, kakve su cure, nemamo pojma. Pa kao što radite, igramo stoni futbal, tad je Gera bio kao, Gera je najbolji, igramo stoni futbal, Gera je najbolji, eto, to je bilo tada, da. Kultno mesto i danas klub Akademija zaživio je početkom 80-ih. Tada su se tu okupljali mnogi sjajni muzičari, mladi koji vole rock muziku, ali i krajnje neobični ljudi. Cela jedna galerija likova koji su ušli u gradsku legendu. Znaš šta, bilo je raznih ludaka, ali mogu da pomenem, bio Jagger, on je bio tu stvarno najluđi. On kad krenu Stonesi da sviraju, kad on izađen bio, pa je bio Deki, Deki je isto pevao. To je ovi ti jurodivi ludaci koji su bili, a ovo ostalo pa dobili su ono, Sale Čupa, Bojan Pečer, EKV dolazi ovde, Cane, Cane isto visio, Tony Montana je tad bio u dobroj formi i u svak, na svaki način u dobroj formi i on je dolazio, Jela, pa ogroman je Lepiova koji je posle otišao, mnogo ljudi su otišli. Znači, ogroman je tu broj ljudi koji su na određeni način izašli posle sa akademije i, ne znam, Ščule, Destil Marković, Crba Travanov i Crba Travanov je još uvek i svi ti ljudi su. Mnogi od njih ili su otišli pa su negde nastavili da grade kulturu drugih gradova koji su otišli, a ovi koji su ostali ovde su ostvarili neke značajne uloge u kulturnom životu grada. Tako da, s te strane, kao FK Beograd, rasadnik talenata, ovo je fantastično mesto. Beogradski duh koji je stvorio akademiju i koji je tu stvaran u isto vreme, Ćirilo i danas prepoznaje i pronalazi ponekad, ponegde. Postoje ti izolovani delovi gradskog duha koji postoje u Jelinim žurkama, koja je večeras. Znači, na nekim mestima Srba Travanov, neki ljudi, oni imaju svoju kafanu, centrala, ne znam da li ste bili. I ovaj, znači, Sale Gligorijević dole na Zelenom vencu pravi žurke. To su, recimo, tri ta, da kažem, najjača ostrva, ali ima ih puno, mnogi od tih ljudi su, znaš, napravili i kafiće i galerije svuda po gradu, tako da tu na neki način opstaje u nekim klubovima, u nekim galerijama opstaje taj duh o kome ti pričaš, da. Tako da ja mislim da su, ova tri, što sam rekao, to su najjači eksponenti celog toga. Petar Ilić Ćirilo nekoliko puta je menjao adrese u rodnom Beogradu. Živeo je na Karaburmi, Mirijevu, Vračaru, Novom Beogradu i drugim krajevima grada. Kao i mnogim Beograđanima, u svim tim selidbama, Kalemegdan mu je konstanta i orijentir, mesto kome se uvek vraća. Ispričao nam je ponešto o svojim prvim izlasima, sportskim terenima, rokoteci i drugim mestima i zbivanjima na Kalemegdanu, koja su obeležila njegovo odrastanje. Rokoteka bi trebalo da bude ovo. Ja mislim da je tu bilo na Partizanovim, da su bili ti koncerti Parnog Valjka. Ja mislim, skoro sam uveren da sam, jedno sam tu. Nešto je bilo, imao je tip na ovom, kako zove, na jaknije svoje, imao Tita oštampano, 81. Mi smo tad bili žestoki panki, mi smo išli iza tog tipa, ali ja ovako kako sam pljucko dole, znaš, oni su protumačili kao da ja pljujem na Tita, iskupila se cela vojna gimnazija da bi nas trojicu i oni su tu oko nas, to je bilo ovde, to je bila rokoteka. Da, i tu je bio i par i valjna kasnije, ja mislim 84. Ali ovo je isto, i ovde su bile žurke. I bile su žurke i na teniskim ovde, to je već 87. 88. Teniski, to su ovog nevidljivog kluba, kako se zove ovaj drugi klub. A da nije Crvena zvezda. Eto, da, da. Da, na to je bilo. Ali tu je, recimo, Sima Zulu dolazio, dolazili su razni ljudi i uvek smo se lepo provodili. Uvek se sećam
stvarno, znači ovo je prvo bilo, ja mislim da je ta rokoteka tamo bila. Tu je bilo TNT, se slušao tad, AC/DC su tad bili užasno, užasno popularni, sad su svirali 2004. Ne bi verovao da ću gledati uživo TNT, a toliko sam sedeo, znači mi čak nismo ni... Ja sam bio toliko mali da nismo ni ulazili u klub, da smo sedeli ispred kluba, znaš što tako ide, prvo ideš, pa danima sediš ispred kluba, pa onda posle, ne znam koliko, mesec dana, dva, onda uđeš jednom u klub, pa onda pričaš posle mesec dana kako si bio jednom, pa onda opet uđeš jednom, tako nasim. Tako da najviše se sećam Kališa i ovih okolnih stvari, tamo i onog spomenika Francuza, da smo išli na rokoteku, ali da nismo ulazili, nego smo tu bili okolo, ali bili su i punk koncerti su bili tu. Pasta Zizisa, pa to baš kad nas je to vojna gimnazija napala. To gledao sam Pastu Zizi, to se sećam, a mislim da su bili i jači izvođači, da je neko bio tada Azra ili ne znam ko. Ja mogu da te zabavim, ja mogu da te sludim, ja mogu da te uspavam, ja mogu da te budim. Da li veruješ meni? Da li veruješ meni? Ili misliš svoj? To su bila ta vremena i mislim ja sam u tome mnogo uživao i onako. To je bilo da što kao bez to, bez mobilnog. Znaš ono kada kaže bez mobilnog telefona? Znaš ono, ljudi se nađu je. Znači nađu se. Ono, znači skupi se ekipa, ja ne znam kako, ono, po mraku na Kalemeg danu se nađeš čoveče i onda ideš dalje, ideš ovde. Nemam pojma, to je ono, znaš ono, kad sačekamo ove što peru ulice tamo u Snežani, to je kraj večeri, onda i mi idemo kući. Ali, znači, u principu nigde nismo ništa, nego sam tako... Taj početak, znači 80-81, kad sam ja krenuo, ja sam tada živo na Zvezdari. Mišljen su idem dalje sa Zvezdare. Tamo sam živo, pa smo onda dolazili tu u grad. Onda sam mogu čak i pešice reka da odem tamo do Liona. Noću, kad nema autobusa, kad ode zadnja trola. I onda je to, znači Snežana, tamo, pa F malo i ovde. To je sve u toj jednoj godini kad smo izlazili i onda smo dolazili na sva ta mesta. I meni je bilo super. Znaš, ono, poznaš nove face, vidiš nove face, pa ovaj, ovo, pa devojke, pa vamo, tamo. Stvarno je bilo ovaj, jedno mnogo lepo vreme. Ne znam koliko za Beograd i koliko su ljudi kad pričaju o tome, ali meni koji su imao tad 15 godina, meni je bilo fantastično. Ja volim to vreme zbog sebe lično. Tako da ne bude zabune. Ne znam kako, znaš, ljudi vole da stavljaju tako neke te stvari na pijedestal svoju mladost i sve to. Ja ne znam da li je svima bilo dobro, ali meni je bilo dobro to. Kako se završila ta tuča? Pa ta tuča se završila tako što sam neki vojnik je mene spasio. U stvari, ja dobio jedan batin, Kira je dobio tu, jer kad je došla druga grupa, to je već bilo na izlazu iz Kališa. Mi smo već izašli kad su nas oni okružili, došla je druga grupa i tu je bilo nešto i ove je dobio, pošto je došla ta druga, pa nisu znali ko je. Ko je inkriminisan i to je da treba da sam ja. I onda kako su došli, krenuli su na ovog tipa. Ja sam taj moment iskoristio da pobegnem iz ulicu. Jedan od njih mi je čak stigao tu, ali došao je neki vojnik ovde na ovo mi i on me spasao od toga. Tako da sam se spasio, da. Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ja poznajem tu bravu. Otključaš joj, stavit ću ti svašta u glavu. Dok smo šetali Kalemegdanom, ušunjali su nam se i beogradski grafiti u priču. 90-ih je naš sagovornik i sam bio spominjan u grafitima pisanim po vračarskim zidovima i zgradama, ali nam je radio otkrio zanimljivu priču o danas poznatom fotografu Željku Milićeviću Zubi, koji je postao hodajući mit Beograda, zahvaljujući čuvenim, pomalo tajnovitim grafitima, od kojih je verovatno najpoznatiji Zuba je kralj Beograda, a ko je kraljica. Mnogi su se pitali 90-ih ko je Zuba, da li postoji, čime se bavi ako postoji, a Ćirilo je sa Zubom išao u isti razred kao đak prvak. Ja, to što sam ja bio, to je više slučajnost, ali to Zuba kralj Beograda, ja mislim da to namerno. Tako da, nisam ja nešto bio, kako bih rekao, od onih koji se izražavaju grafitima. Jesu, većina ljudi se izražavala, moje generacije, čak eto i savjetnici sadašnji,
premijera i predsjednika su se isto tako, premijera ili predsjednika su se i nekad oglašavali tim grafitima. Ja nisam, mi smo odmah, kao bih ti rekao, mi smo odmah pevali, brate, mi smo odmah imali band, znači ja sam, mislim, ja sam, nije mi bilo, nisam imao potrebu. Posle sam kasnije, znači to je mene naknadno uhvatilo da ne bude, pošto svi pričaju o tome kako su to radili, da ne bude da ja nemam taj doživljaj, pa sam onda tako ubacio. A Zuba Kralj Beograda, on je toga napravio mit, čovječe, to ide do toga da neki ljudi iz Ljubljani ili ne znam, to shvataju kao neverovatnu konceptualnu umetnost. I verovatno on ima neku ideju o tome, ali ja ne bih umeo da je kažem. Ali u svakom slučaju, čak sam ja, bio sam i par puta s njim kad je išao tako noću da napiše neki grafit, to je stvarno bilo zanimljivo iskustvo. Da. On je imao neki svoj razlog, borba protiv sistema, ne znam zašto je on to sve radio. Ali eto, tako bio sa mnom u prvom osnovne u klupi, tako da ja znam. Ja sam čovjek koji poznaje Zubu Kralja Beograda. Odlično poznajem Zubu Kralja Beograda. Dobro. Da. Eto, to mi je drago. Dobro. Ja umislila da taj čovjek ne postoji. Pa da, to je uvijek tako. Mi smo bili u... Ja sam bio u Danskoj, sam živo i onda on meni poslao snimak jednog dana svoga. On tako vole da ide s kamerom i da snima. Da. I taj jedan dan je on snima. I to je stvarno neverovatno. Znači, od ujutru on ide i gde god da ode. Ode na snimanje filma. Ne znam šta su snimali, koji film on rada, Šandeć, neki film. Munje, čovječ. On ode na snimanje filma Munje. Kaže, ovima, ovi kao, ko si ti? One glumice, kaže, ja sam Zuba Kralj Beograd. Mislim, ti si Zuba Kralj Beograd. Onda posle odemo do, ode, znaš, ode na modnu reviju, kao, ovi, ko si ti? Ja sam Zuba Kralj Beograd. Kaže, ti si Zuba Kralj Beograd. Znači, gde god je bio, neke devojke zaustavljaju, ona u ulici ovako snima, prilazi im, kaže, one viču, ko si ti? On viče, ja sam Zuba Kralj Beograd. One viču, ti si Zuba Kralj Beograd. Tako da je ono bio, kako se zove? Neverovatnu popularnost imao, zahvaljujući tom grafitu, da. Pa jeste, da. Evo je Cvijeta Zuzorić, ovdje sam svirao. Ne, nisam došao na koncert svoj. Dobro. Trebao sam da imam svoj koncert, nisam tada Pa nisam tada baš bio, kako bi ti rekao, dobro upoznat sa tom, onom stvari koja se zove disciplina. Mislio sam da je to tako, znaš, otkud znam. Nisam, pa dobro, bili smo mali, nisam ja to ozbiljno shvatio. I mislim da jedan koncert, jesam došao, taj nije bio loš. A jedan koncert ili su me zbog nečega izbacili pre ili nisam, ne znam da, bili su me izbacivali dosta iz benda i vraćali. To Berlin Strasse govori mi, to je trebalo da bude, možda bući sam da otišao da igram futbol ili nešto tako, mislim, nemam pojma. Pomenuti punk band Berliner Strasse nastao je početkom 80-ih. Pored našeg sagovornika, ovu grupu su činili i poznati pisac Vladimir Arsenijević, novinar Branko Rosić Rosa i muzičari Slobodan Stanić i Slobodan Nešović. Iako su imali tada tek 16 godina, vrlo brzo su postali popularni. Ćirilo je dobio ulogu pankera u filmu Nešto između, koja mu je donela čak i nagradu za debitanta godine na filmskom festivalu u Nišu, a u tom ostvarenju sa bendom Berliner Strasse izvodi pesmu Achtung Amerika. Punk muzika obeležila je njegovo odrastanje, a Berliner Strasse ušao je u istoriju domaće rock muzike, iako je postojao samo 2 godine. Pa ja sam vidio Loku na ulici. Ja kad sam vidio Loku na ulici, Vladu Radić, posle poslanika, ja sam bio odlepio kako sam izgledao. Ja nemam, gledao sam one slike Johnny Rottena, pa tamo kod Inke Pavlović je bila neka ekipa, znači koja je već bila punk, pa sam onda preko njih. Poslušaj, znaš šta, nije bilo tad komunikacija ko sada, to je bilo ono da što neko ode u London pa se vrati pa se 6 mjeseci čita taj jedan časopis pa se sve nauči na pamet iz tog časopisa. Bilo je skroz drugačije, ali bilo okej, bilo je okej, mislim. Ja jesam deo toga i sad kad je bila ta izložba punk, našli smo jednom, ja izašao sam s humanim genocidom da pevam, pa sad oni su milion fotki. Kako bi ti rekao, nisam ne smatram meni lično. Samo meni, da je to nešto važno, da je to bilo mi je lepo jer sam bio klinac, da je sad neki to mnogo bitan deo moje života. Bilo mi je lepo što sam bio klinac i lepo je biti na televiziji kad imaš 15 godina, 16 godina i te ljudi prepoznaju, stvarno je lepo i to sve, ali nije to nešto mnogo što bi označilo moju ličnost kako ga pevo, ali s druge strane, kako bi ti rekao, neki ljudi, sad sam skoro gost, neki ljudi misle da je to baš nešto mnogo, meni samo nije to bilo, sem
tog ličnog mnogo važno. Neki drugi delovi su mi bili mnogo važniji, mnogo više sam bio i jače u nekim stvarima, ali eto, zbog toga što sam bio popularan punker, zbog te serije su ljudi zapamtili mene kao neko kome je to važno ili koje je u tome nešto bilo. Niti sam ja bio nešto značajan, igrom slučaja sam bio najpoznatiji. Eto, što sam bio u filmu, niti sam bio prvi, niti, eto, tako bio sam jedan dečko koji je tu došao, igrom slučaja bio u filmu i to, ali, eto, opet neki od tih ljudi s kojima sam ja svirao, kao što je Loha Nešović, kao što je Vlada Arsinović, kao što je Branko Rosić, su u nekim drugim napravili opet nešto, možda i ja sam nešto u nečem, pa onda, eto, tako, zbog toga što je bio skup takih individua, može da se kaže da je tu bilo nešto, ali... Sem tineđerske zabave, ne mislim da je bilo ovaj... Mada lepo je kad pišu, znaš, kao elektropop band, pa kao jedini, kao jedan od tri u SFRJ, pa to je lepo. Lepo. Ćirilo je veoma rano ušao i u svet filma, pošto je njegov otac Mihajlo Ilić bio reditelj, montažer i producent, čiji je prvi film bio zabranjen u vreme režima Josipa Broza Tita. Naš sagovornik nekoliko puta je radio na zajedničkim projektima sa svojim ocem i kasnije kao već afirmisan dokumentarista. Dobro, tata je u tome i onda ja kao mali sam bio u par reklama, ja naložio sam se da budem glumac, da glumim. Kao klinac, da. Mislim, to je kao neki posao koji bi radio. Ustavim da budem glumac, pa onda vremenom da režiram. A onda tako, a da, tata je bio dugo u tome. Meni, mislim, Saša Petrović, oni su svi dolazili, Goran Paskaljić su dolazili kod nas. Ja sam tada živao na Karaburmi, da. I oni su svi dolazili. Onda, mislim, nekako je stvarno bilo... E, onda igrao slučaj, imao sam band, pa su me videli na TV-u, pa su me pozvali za film, pa mi se i tamo jako dopalo na film. Mislim, bilo je super, ono, svi te drže ko malo vode u dlanu, lepo te plate, pa izuzetno je bilo, da. Pa ne znam, nije, mislim, i onda tako vremenom, šta ja znam, onda smo počeli tako radimo neke stvari. Ja sam, naravno, uz oca, asistirao sam njemu na dokumentarnim filmu, a ja sam se radio videospotove i tako vremenom. Sam ponešto i naučio. On je inače režisar čoveka, ali je bio, čim je uzao da režira svoj prvi igrani film, ti to je zabranio taj film i onda je zabranio njemu da režira sljedeći 20 godina. Tako da on prešao na montažu, pa kao montažer bio je, montirao je Maestri Margaritu, Saše Petrovića i tako, bio je jako dobar montažer. Onda vremenom, kako su komunisti odlazili, on se vratio kao producent dokumentarnih filmova i... kao producent dokumentarnih filma i završio karijeru. Tako da je to. Sad piše knjige, napisao je knjigu o montaži, izdala je filmska zajednica, piše opet neku drugu filmu, knjigu o ruskom filmu, dosta knjiga piše. I tako da je to bio je deo, da, dobro, to bi bilo to o njemu. Da, da, okej. Da. Ne, rekao bi još nešto, ali nije za tebe. Vidi, znači SFRJ, znači ja uopšte nisam, meni komunizam je vrlo loša stvar i ja nemam nikako dobro sećanje, niti malo Jugoslaviju kao nešto, kao jugonostalgiju, s jedne strane. S druge strane, ok, bio sam klinac i bilo mi je lepo, ali ja sam odlično svestan manjkavosti sistema u kome smo živjeli, eto vidiš, ja sam bio žrtva tog sistema, tako da ne znam kad gledam tamo, nemam pojma, Srbijan Katurelić koji je pričao o mekom komunizmu i kako nije bilo baš ovdje strašno, pa mislim bilo je strašno, tako da nije baš to bio, mislim zahvaljujući toj nekoj njihovoj visokoj klasi komunističkoj koja je živjela tako koja je živjela, dobio se utisak da svi tako žive, prvo nije istina, eto vidiš, evo ja znam lično, a i mnogi ljudi, i moglo je da se desi da neki tako levi komunistički funkcioner na nivou opštine, znači ni mnogo da te stavi u zatvor, znači ogromna moć, mnogo loše, mnogo loše. Tako da nisam baš bio zadovoljan Titovom vladavinom. Eto, Ćale je bio u tom fazonu i tako je, tako smo mi to i doživjeli, kako smo doživjeli. Ja, dobro, bilo je super. Ja, drago mi je da smo bili deo neke borbe za neku Srbiju koja možda sad postoji mnogo više nego što je tad bila i blizu da postoji. Tako da smo bili deo toga i da je to. Mislim, naravno, Kraljevina i sve ostalo, ali dobro, to je druga priča. We'll be right back.
Čirilo je glumio u nekoliko filmova, kao što su recimo Noć u kući moje majke ili Aporija, a jedna od scena u filmu Šmeker u kojoj se pojavljuje snimljena je baš na Kalemegdanu u Luna Parku koji danas stoji na istom mestu ispred Beozoo vrta. Dobro, da kažem, 85. sam snimao Šmekera tu. Tukao sam Žarka Luševića tamo na onim, po ulozi, to stvarno, stvarno. Da, to je bilo super. Pa dobro, bio je to stvarni futbol koji smo mi igrali to kad je bilo Šomi, ovo ono, 88. 89. Oni i pre toga, dobro, naravno, mnogo pre toga smo igrali, ali u jednom tom, jednom od revivala starog futbala smo ovde dolazili mnogo igrali, da, bilo je sjajno. Dobro, mislim da je ovaj Zološki vrt i sve ovo, da u stvari to je super fora. Vidio sam onaj Jean-Paul Memod da uvek vodi devojku u Zološki vrt, tako da mi je to uvek bilo ovaj. Mislim, uopšte ovaj ovde kraj ima neku, ima neki mir, majke mi. Ja skoro sam bio čak sa nekim prijateljima Crnogorcima, Malim Vladom i ovima i sedeli smo baš dole na Kališu i sedeli smo jedno 3 sata na Kališu. Posle sam opet bio s njima. Znači, Kališ nam je bio, mislim, kad sam ja bio klinac, ja sam klinac, znači, sa Karaburme, pa posle sam živo na Zvezdari, znači, dođi na Kališ, to bi rekao da se došao u Beč, čoveče, kao da se došao u drugu državu. I ono, i s jedne strane, nemam, naravno, sad više taj osjećaj, ali volim da ga se setim, tako da mi je okej da dođem na Kališ. Ima tu, tu je blizu i Dorćol, Dorćol je čuven pod mnogim svojim dostignućima, trgovačka četvrta i ja sam dosta sedao na Dorćolu, dosta sam igrao futbol sa tim ljudima i čak sam jedno vreme pokušao kao da igram i futbol u samom Dorćolu jer je ovaj jedan od trenera bio dobar, Branko Dimitrovski bio dobar prijatelj s mojim Kevom, pa onda videla je mama da mnogo želim da prođem u futbolu, pa me gurnula tu, ali nisam baš nešto napravio neki rezultat. Mnogo sam više obećavao nego što sam uradio u sportu. Mislim, obećavao, možda samom sebi u glavi sam obećavao da ću biti dobar sportista, a da drugi to nisu kapirali, ali sam se, kao što kako, prilično trudio, za razliku od Gočina Stojanovića, koji nikad nije znao da igra futbol, što sam vidio u tvojoj emisiji da je priznao i to mi je drago, da on toliko pričao o tom sportu, a da u stvari nikad nije sam igrao, da. Mogu sam da budem dobar sin, ali ne znam sad šta bi sa tim, a ovako, rođen sam loš, da bi rekao, baby, ali sad taj potez, recimo, kad Dorćol, znaš, mi kad smo dolazili, sećam da se išao tu tamo u centru grada u Kosovskoj i tu smo sedeli i skupili se, onda dođemo i onda što Dorćol imalo sve tu neku mistiku, to sad ja ne znam kako nove generacije doživljavaju, ali u moje vreme to je bilo, znaš, kad Dorćol, onda nam oni pričaju kako te tuku na svakom ćošku, znači nema veze, sve ću te ekipe tući, ako te ovim, pa uvek Dorćol, pa ovo Dorćol opasan, pa ove devojke sa Dorćola, pa ne znam, neka Ana Simić, pa gomilatnih cura, pa sve to, imalo je to ono. Imala je to neke šmeke, ja se nadam da ove nove generacije imaju nešto slično. Ja mislim da oni imaju nešto slično. Jedini je problem što smo mi u naše vreme bili osuđeni i ja sam u stvari, mislim kako bi ti rekao, potomak uspjenog predanja. A sada nema više tog uspjenog predanja, nego su klinci mnogo više sve mogu da saznaju klikom i mnogo je drugačije. Ja, zahvaljujući mom poslu televizijskog reditelja i dokumentarista, imao sam mnogo sreće da sa nekim od tim urbanim legendama koje sam ja znao kao klinac, znaš, da se ima sreće da posle sedim s njima i skoro smo bili, pa Điđa, jedan moj prijatelj, i sad Zoran Grk, koji je sad pokojni, i sad pričamo o njemu, ja kažem, pita me ovaj, gde si bio, ja kažem, pa bio sam tamo sa legendom Beogradskog asfalta, a ovaj se, pošto sam, računam se ja kao legenda, kao ko je to, ko je taj, kao, znaš, oni misle, ja se šalim, znaš, pa pitaju, kaže, pa ko je ta legenda Beogradskog asfalta, ako ga ti ne znaš, ja kažem, pa kako ga ne znam, kako nisam čuo. Tako da, bilo je sve to, znaš, na osnovu tih i klubova i cepelina i svega, sve je bilo usmeno predanje i bili su ti mitovi. Mislim da toga nema zbog brzog vremena sada, da je sad sve prebrzo. Jer su bili, znači, mangupi naprave na ulici štos ili neko društvo napravi štos koji se prepričava posle mesecima, godinama. To se zna da su oni to uradili, da je neko izašao iz, ne znam, iz škole, zaustavio saobraćaj ili ne znam šta uradio već. Braća Dalton i sa Dorćola ili ne znam, Boža Zakon sa Zvezdare ili nešto je bilo i to je neko, ili Torbica ili već neko drugi, neko iz gotivnijeg fazona i onda kad, ali sada toga ja mislim da nema, da možda su neki pisci ostali da se bore da to bude kao pojava, da možda neke nove generacije to pokupe, ali nije ovaj, nije ovo ni žal, ni ništa, sam ga prosto onako jedno realno sagledavanje tog trenutka. Eto, to ne bih želao da zvuči kao neki žal da je nama kao bilo nešto bolje ili gore. Ne, prosto tad je bilo tako, osnovni smo bili na usmeno predanje, ovi danas nisu. Znači, potpuno im je izbačeno to. Sad, da li je njima bolje ili gore, to ćemo da vidimo na kraju balade. Ceo život sam živeo tako, mogu da me
dođe loš. Bio sam mlad, bio sam besan, činilo se da je život tesan, dođe loš. Dođe loš. Petar Ilić Ćirilo ostao je dosledan u želji da pričamo živi Beograd svoje mladosti i odveo nas i do Studentskog kulturnog centra koji skraćeno i popularno zovemo SKC. Nekada utočište modernog slikarstva, alternativnih pravaca u muzici i drugih vidova umetnosti, Ćirilo je zavoleo SKC još kao gimnazijalac, a tu je i nastupao sa svojim bendom Berliner Strasse. Ovde je bilo gomila besplatnih koncerata koji su razni punk bendovi u to vreme pravili, a i bendovi drugačije provinijencije. I onda prirodno je bilo da se, mislim, mi skupimo na kraju. Ja sam išao tu gore u gimnaziji. Onda kad smo pobegnuli škole, mi odođemo i playmo u SKC-u. Ili odemo u bioskop tamo, u bioskop Zvezde radi ujutru, pa odemo tamo. Pa seća se Tony Montana da je ižicao čizme. To je bilo tada bilo bogato, mislim, bili smo mnogo bogatiji nego sada i mogli, klinci su mogli tako žicanjem. Ja sećam jedan drugar, Lukić, i žicao Fender Precision bas, koji je to vreme bio najbolji bas što može da se kupi za pare. Bez veze, sedeli smo ispred Koloseuma, žicali to. A s druge strane je bila ta, mislim, to potpuno drugačije, što bih rekao, muzička karijera, da smo mi ovde svirali. I mnogo je lepo sad kad uzmem, sad su stavili sve tu arhivu na sajt, pa onda vidim da smo mi sviramo na otvaranju izložbe Dragana Papića, pa onda sledeće nedelje imamo samostalni koncert, a onda smo opet gosti neke druge izložbe i tako. Baš je bilo, recimo, u 10 dana dva nastupa benda plus ne znam šta. Nije ono, mislim, radilo se. Znači, ja nemam utisak neki, jer ja sam tada išao gore u gimnaziju i bio sam neodgovoran. Kažem ti, ja odem, mi treba da imamo probe, ja sednem na trame, odem do Želinčke stanice, odem sa drugarima u Zagreb. Znaš, i tako ono. I ne odem na probe. I bio sam stvarno krajnje neodgovoran po tom pitanju, to što se tiče te discipline. Ali opet, s jedne druge strane, kad smo probali i kad smo svirali, onda smo imali to u nizu i vrlo se ozbiljno radio. Tu nam je baš u SKC-u, nam je radio Dragoš Kalajić, nam je radio spot. Jedini spot koji postoji, Berliner Strasse, i to je valjda jedino mi pravi orkestar, smo bendovi koji su uspeli da zainteresuju na bilo koji način Dragoša Kalajića. Tako da, ne, imalo je to. Mislim, ja sam bio pre toga i u Radosti Evrope, gde su se svi peli i pevali, pa sam peo i sa Humanim genocidom. Mislim, nisam bio član, nego popneš se, pa jedno sam i na akademiji tamo sa Charlijem i sa Kojom isto izašao, sa Canetom. Da. Iz Breke sam izašao i peo neko, mislim, čak nisam ni znao šta oni pevaju, nego sam peo kao prateće, ali eto, kao izađeš, da otko znam, to ti je tako bilo super. Bilo je mnogo, mnogo tih besplatnih koncerata i mnogo se sedelo, mnogo se sedelo. Znači, od 80. pa, boga mi, do 90. 89. je bila verovatno najbolja, ja se sećam tog vremena kao najbolje vremena za mene, za SKC. Sećam se, sad je skoro Saša Čani Popović pričao o tome kako je tu sedeo sa Brad Pittom. Ja se sećam kad je Brad Pitt bio SKC i sećam se to dečka sa šeširom. I sećam se kako je bio simpatičan. Ne, ali stvarno se sećam. I onako, on kako uzme i kao, znaš, kao glumi nekog. Tu kao, znaš, ono, izvoli. Kao glumi nekog tu, kao klovna, znaš, da bi bio zabavan. I bio je zabavan, mislim, malo, nisam ja nešto se s njim družao, znači, mi smo tu sedeli stalno, oni su ga dovodili i onda, eto, jednom i seo s nama, pošto je SKC bilo tako, kao, razne ekipe, pa se onda promene, pa ovi sede na ovaj sto, pa ovaj sto i tako. Plus gomila koncerata, plus Cane, plus kasnije Rambo Amadeus, bilo je ovaj... Stvarno je bilo super vreme. Mislim, ništa drugo nismo ni radili nego što smo blejali u gradu. Tako, bilo je par puta tih scena sa Mandom i sa ovima. Kao, čovječe, mi dođemo u SKC i već u 2 popodne, ono, pobegnemo, ciga, pokojni ekipa, napijemo se, čovječe, do 7, idemo kući, ljudi dolaze u grad, ono. Mi više već ne možemo da gledamo. A s druge strane, uprava kluba i ovi su me zapamtili kao nekog koji je bio izvođač i kasnije svirao sam i sa drugim bendom, Bourbon Bay, svirali smo ovde kao predlogu, pa Orgazma, to je bilo 2000 ljudi, stvarno bilo, ono, jedan od boljih mojih koncerata, nisam ih mnogo napravio, možda 40-50, ali taj je bio stvarno fantastičan koncert, fantastične slike iz tog koncerta. Tako da, gomila doživljaja, vreme u kome smo, nije bilo
kao što sam već jednom napomenuo, znači nije bilo, mi smo bili događaj. Znači mi smo bili, ne, nije potrošački mentalitet, ja odem kupim kartu pa gledam. Ne, ja sam događaj, ja sednem u kola, ja sam događaj, ja izađem na binu, ja sam događaj, ja prelazim ulicu, ja sam događaj. I to je bilo, mislim, ne znam, ovaj, to je baš, najbolje bi tako pisalo. Mislim, mada nije bilo mnogo baš zlatno, bilo je ipak, ne, bila je neka, da kažem, socijalna pravda, neka kao neki lagani osjećaj slobode, ali s druge strane je bilo ovaj, nije bilo baš sad sve šareno i lepo, a znam da smo tad nas je zanimao to McDonald's, kao mi u Austriji, kao u Austriji ima McDonald's, kod nas nema, pa Levi's, kao pa kao konzerve Coca-Cola kad su se pojavile, pa to je bilo kao da je, ne znam, došao Elvis da peva, tako da ovaj, bila je i crna strana tog socijalizma, ali bila je i bela strana u kojoj omladina mogla lepo da uživa i da ovaj, i ovo je bilo jedno od mesta gde je bilo, mislim, bilo mnogo kreativne energije, mnogi ljudi su i dalje u tome, kao i što smo pričali iz akademije, mnogi ljudi su ostali u tome. Kako bi ti rekao, ja nisam neki baš sad veliki ljubitelj undergrounda, iako ljudi možda misle da jesam i da ja imam mnogo, ja radim sam i narodnjake, treba da radim i nešto Twinsa i mislim nisam baš radim i komercijalne stvari. Mnogo sam mislim okrenut više i komercijalnom delu umetnosti i kao proizvođač i kao konzument nego što se misli, ali bez obzira drago mi je da postoji taj deo i da je ovaj, da negde neko nekada misli da sam možda i ja deo toga, koliko god ja bio ili ne bio deo toga. Da. Na kratko nam se pridružio i Ćirilov drugar Miloš, koji se bavi umetničkom tetovažom. Pošto je 16 godina proveo u Danskoj, Miloš se vratio u rodni Beograd. Što mi znamo se od 100 godina. Da. Bio sam kod njega na Novom Beogradu, pa smo došli malo ovdje u Beograd da se vidimo. Ne, i ovaj, ali inače, zaista je to jedna stvar koju ja volim da vidim. Ja lično se ne bi tetovirao, ja nisam taj čovjek, ali volim da vidim jako lepu tetovažu i vremenom su sve lepše i lepše u Beogradu od onih prvih koji su bili, a on baš ima neku ideju u vezi tih prvih što si mi danas pričao, da? Pa, trebalo bi da, da podignemo neku svest Beograđana, da imaju lepe tetovaže, da imaju nekog stila i ukusa kako to da rade na pravi način. Tako da ćemo da pokušamo da odradimo festival u maju mesec, ako Bog da, i ako nas neko čuje da nas podrži. Tako da, to bi trajalo neke 3 dana i 3 noći. Za sad je sve u pripremnom periodu. I to je to. Da, si nekad tetoviranu razglednicu s Ingidunom? Ne, ali beogradski grb, da. Da jesi, ja. Da. To mi je drago da znam čovjeka koji tetovira beogradski grb drugim ljudima, eto. Yes. Evo, moj Beograd. Ako možemo malo da isečemo, da vam pokažem taj Beograd. wrong leg. Naš sagovornik režirao je niz dokumentarnih serijala u zemlji i inostranstvu. Američki civili koji su se zatekli u Beogradu u vreme NATO bombardovanja, sudbina naših umetnika u Danskoj, ratna zbivanja na tlu nekadašnje Jugoslavije, obeležavanje 25-godišnjice od smrti Elvisa Prislija u Memfisu, indijanski poglavica iz indijansko-srpske porodice, luksuzne žurke u Rusiji, svakodnevica u Rumuniji, samo su neke od tema Ćirilovih dokumentaraca. Režirao je i spotove i koncerte naših poznatih muzičara. Bavi se različitim umetnostima, govori rumunski, arapski i još nekoliko jezika. Vrlo temeljno priprema svoje filmove i sve što radi, ali čini se s izvesnom ležernošću i spontanošću koja pleni. To je možda čarolija koju je poneo sa beogradskog asfalta, a možda i pronašao na svojim putovanjima iz Beograda u svet i nazad. Ko zna? Ja sam želeo dugo da snimam, da imam to iskustvo da negde provedem neko vreme u drugoj zemlji da snimam. To mi je bilo. I onda kad sam to dobio, to mi je ono... To mi znači, znači mi, naravno mi znači, znači mi...
i za kako bih rekao, za moj živčani sustav. Znači, ja se sad mnogo bolje osjećam. Znači, radio sam i na drugim jezicima, radio sam čak i jedan film sa Radio Argentini na španskom, koji uopšte ne znam. Tako da mi to su onako zanimljivi izazovi. Sem toga što rešio drugom jeziku, ja mislim da sam dobio neku patinu u mom izrazu, zahvaljujući tome, ali ne. Ležernost, sama ležernost, da li ide iz Beograda? Pa dobro, te stvari, ako pričamo o nekim stvarima koje ja sam snimim, koje moraju da budu leženi zbog toga što to ljudi s kojima ja pričam nisu profesionalci, onda to je već, kako bih rekao, stvar koncepta, a ne stvar moje lične ležernosti, jer onda se ljudi mnogo lakše oslobode i pričaju. Kad je jedan čovjek sa kamerom koja je ono dio ozmina, a druge stvari kada radim sa profesionalcima, snimam o Zvorniku i ratnim zločinima, onda je sve direkt u fotografiji, sve je ozbiljnije i to su sagovornici koji su navikli na kameru i žele da pričaju to što pričaju. Tako da je to, kako bih rekao, zanatski koncept, ne znam, možda je to ima veze sa Beogradom, ali mislim baš sigurno.